Komisija za imenovanje direktora javnih preduzeća, čiji je osnivač opština, treba da na kraju propisane procedure predloži Skupštini opštine kandidate za direktora javno-komunalnog preduzeća, vodovode i kanalizacije, Direkciji za izgradnju opštine i radio-novinskog javnog preduzeća. Do sada je načinjen prvi korak, pregledane su prijave na konkurs. Danas nam je bila druga sednica, prva tačka je bila otvaranje prijava. Imali smo 16 prijava po konkursu za direktora javnih preduzeća. Od tih 16 prijava, 7 prijava je bilo nepotpuno, znači bez određene dokumentacije koja je bila po konkursu, a 9 prijava je bilo, da kažem, ispravno i tih 9 prijava spisa kandidata će biti objavljen na oglasnoj tabli opštine. 3 javna preduzeća imaju više kandidata, samo javno komunalno jednog. Što se tiče po preduzećima, stanje je sledeće. Za vodovod imamo 3 kandidata sa ispravnim prijavama, za direkciju 2, za radionovensko javno preduzeće imamo 3 kandidata i samo je za javno komunalno preduzeće ostao jedan kandidat koji ispunjava sve uslove po konkursu. Mi ćemo imati već sledeću sednicu u utorak, gde ćemo prvo, da kažemo onako, detaljno proučiti njihove predloge za poboljšanje rada ovih javnih preduzeća i dogovoriti se, znači, o pozivu na razgovor sa tim kandidatima koji ispunjavaju uslove. Znači, to će biti, da kažem, vrlo brzo, već krajem naredne nedelje, odnosno oni imaju 8 dana, znači, do razgovora koji će biti obavljen. Javna preduzeća su pre raspisivanja konkursa svoje akta usaglasila sa novim zakonom o javnim preduzećima, pa je i ovaj konkurs za direktora rezultat tog usklađivanja. Konkurs je završen 18. jula, a komisija koja je imenovala Skupština opštine ubrzo je počela da radi.